Zdravo ljudi, mi smo bili dole i šetamo manastira Duljeva, ovo je mali vodič. Da. Ali mi ćemo... Mi smo dugo šetali, pa onda nešto nam ukočila kamera, hteli smo pre da snimamo, ali nije htelo. Okay. A kako se zove kamerman? Ja ne znam. Ti ne znaš kako te nije sramota. Šta radiš? Ja šetam normalno, kamerman šeta normalno. Marko, ne šetam. Ja, ne može kamera u manastiru. Idi smi. Ne. Dobro, barem da vidim. Dobro, eto je u manastiru. Eto, vidite crkvu. Idemo malo u povrtak. Eno je crkva, vidite manastir. Izvinite što nise, što nismo ulazili u manastir. Zašto? Zato što ne sme kamera. Zašto su to napravili? Tamo u manastiru ima manastirke što se zovu duhovi. Manastirke duhovi. Ma ja znam. Ko je bacio kamen? Duh manastirka. Duh manastirka je bacila kamen. Ma ja baš. E pa koga je bacio? Pa ti. Pa ja nemam ruke, vidiš. Ma ja baš. Kako da ga bacim? Da, ruke su ti iza leđa. Da. Ali ja ga nisam bacio. Kamer neće sa topom. Ma jes baš ga nisi bacio. Vidite što je lijep pogled. Tamo dole ima jedna klupica na kojoj ćemo sesti. Ako nije zauzeta. Ako nije taj debeli dole. Pa da, mi smo šetili i neki čovjek je bio dole. Neki debeli tupan. Nije. Nemoj da to radiš bre. Neki čovjek je sedao na klupi. Što se zvaša debeli tupan? Ne, ne zove se tako, ni ne zna. I on mora uvek nešto glupo da kaže mora pred kamerom. Mora da sjedne da odmori njegovu debelu zadnicu. Bože, on nije normalan, samo da kažem. Normalan sam, zašto sam on na YouTuber? Okej, okay, dobro, neki fiu YouTuber. Ali ja smiješan YouTuber. Ja sam fiu Miu. Fiu Miu? Miu fiu? Futbol! Trči, trči, trči! Ok, ono je bio manastir Duljevo i mi sada idemo dole. Još je taj debeli tupan. Žao nam je, ali još. Otkud znaš, možda i nije. Pa ja vidiš ko. Vidiš kola. Vidiš? Jeste, tamo je još uvijek. Možda vi ne vidite, ali mi vidimo. Vidimo. Ne, ali dobro, sve jedno, mi ćemo ono... Zato što ja imam tigra pogled. Ali sve jedno, mi ćemo i onako ući u taj deo i moramo pokazati ljudima. Ljudi, jel gledate Sinđović? Zato što? Zato što tigra je to glupost. Pogled. To je glupost, eto. Kako glupost to je? Tigra. Okay, da vidite pogled kakav je lep. Čekaj. Okay, vidite što je lep pogled. Bacite like. Dobro, brate. Evo što je lepo. Okej. Okay. Budite novi subscriber. Kod nas. Kod Marko Jovanovski sve sa velikim. Da, i... Budite novi subscriber. Ako hoćete da date subscribe, možda neki ne znaju, pritisnite na prijavi me i onda ćete stisnuti neko zvonce koje tu izađe. I onda to zvonce kada stisnete... Prijavljeni. Ne, nego dobijet ćete obaveštenje kada smo mi izbacili video. Mislim, Marko Jovanovski, ja sam došla pod njega, pa... Ona nam je gost! Ja sam gost. Ali sada sam kamerman. Kamerman. Da budeš kamerman, zato što sam ja najvažniji u ovom videu. Ma jes baš. Jesam! Jes baš. Leptir je najvažniji. Ma da, leptir. Jeste, leptir. Ja sam najvažniji u videu zato što sam... Ako kažete, ajde, kažete, a ako je Sognja najvažniji, bacite like, ako je Lepter najvažniji, bacite... Napišite komentar. Komentar, A ti dislike pokazao. Dajte dislike. Dajte dislike ako je Lepter važni, ako je Sognja važni, dajte like.
E, ima puno dislajka da dobiješ. Zašto? Jel leptir važni? Važni, ali jel je leptir YouTube? Upravo snimamo 5 minuta i nekoliko sekundi. Evo ga auto, da vidite, on je zarađao. To nije taj pugo. Na i, Nikšić. Ne, nije, nije. Na i je Niš. Vidite, to je Srb, Niš. Srb, to je Srb. A Srb, Srb, tako? Srb, to su Srb. Eno je ga onih stara kola, dva stara kola. Ali Podgorica, deda vozi Podgorica. Če je lava? Ok, sponsor ovog videa je ovaj auto. Vidite. 101. Pazi još jedan auto. Možda je zarađao, ali vi se nekako... Ali opet je sponsor. Da. Kupite ga i dajte meni pare. Zezamo se, to nije naš auto, ali vidite, nekako sponsor je. Ajmo mi po tamo da se... Eno tamo, kućice. Kućica, kućica. Nešto lepo miriša. Ono što smo juč ubrali. Vi ne mirišate, haha, ja mirišam, haha. Zezamo se, vi mirišate, mislim, svakako. Ali ne miriše šuma, ovo ne miriše što ja mirišam. Dobro, možda je neko sada u Crnoj Gori pa miriše, aman. Aman, možda. E, aj usporeni snimak. Ajde. Mada ne mogu baš usporeni, ali on će biti usporen. Uh, ali si dosadan sa tim usporenom. To kola ili vetar? Ma vetar, jesi normalan. Ja mi su kola. Kako kola? E, vidite onaj tamo zadnjica od belih kola. Mislite, misliš zadnja strana bila? Da. Evo to je naš auto. Čekaj! Fosil. Ok. To bi bilo sve za ovaj video. Snimat ćemo drugi. Ćao! Ćao! Ćao!